Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Živjeli u velikim udobnim gradovima, pa se odrekli. Vratili se u već napuštena sela. Da je sve bilo ovako, ne bi ja sad bio toliko srećan. Si srećan? Jesam. Bez ičije pomoći krenuli od nule. I sad si ti jedan hrabar čovjek, tako možda kažem, ili kako? Pa jeste hrabrost. Da li će istrajati? Da li će ih zajednica prepoznati? Tri priče o dva povratnika i jednom koji je već opstao na selu. Ja sam zadovoljan ovim svojim životom i ja živim onako kako ja određujem. Po struci veterinar, u duši umetnik, multiinstrumentalista, tenor, vezan za planinu, stado, ovčarske pse. Preko 20 godina živi na selu. Aleksandar Vaso. On može biti uzor mnogima, pogotovo onima koji možda i ne znaju šta znači živjeti na selu. Ove životinje traže puno rada. Često je nemanje sredstava jer ti njima daješ sve ono. Nekad je to ono presipanje i šupljeg u prazno. Ali je puno dinamike, puno lepote, puno zadovoljstva. Ima i razočarenja. Pravi život onako, punim plućima. Aleksandar živi na oko pola sata od Dimitrovgrada prema Staroj planini. Živi na imanju zajedno sa ocem i majkom. Tu su njih troje i carstvo domaćih životinja. Tu je pre svega oko 120 koza, 80 ovaca, 15-ak pasa šarplaninaca, pa onda živina, kokoške, morke, ćurke, guske, patke, paunovi i lame. Aleksandar radi od 4 izjutra pa dok ne padne noć. Toliko životinja, a sve traže samo jedno, hranu. Ovo je lepo, em očistiš tamo gdje treba travu, em to daš njima. Je li to dnevni njihov obrok? Ovo im je dnevni obrok.
Pa ja punim pa, dok ne pojedu. Šta sad? I više ima nego što mogu da ima. Moj tatko sa 80 godina dobro je i ovo održavao. Pa do pre par dana nisam imao punih 3 meseca nikakvog pomagača. Tako da sam plus svo ono klanje jaganjaca za Uskrs i za slavu, evo ovde. Legla da nosi jaje. Ali onda dođe mačka pa odnese jaje. Jaje mačka. Da, da. Ovo su životinje koje si ti gde želeo. Da. Sve ovo ovde, da, sve ovo što da, si ti želeo. Da, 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 da. I naravno, ima tu dosta samo ukrasa radi što se tiče ovih lama ili nekih živine ove različite. Pa ovo još malo pa konu i kapaja ima farmu, znači ona pesma ovo McDonald's je za farmu. Da, sve. Bilo je tu i magaraca i konja, nego i krava, ne možemo da se izborimo sa obavezama. Životinje treba da dobije adekvatno i dovoljno hrane, čiste i pitke vode, svoju određenu negu, periodično čišćenje od parazita, pregledi i vakcinaciju, šta već koja. I čim ne možeš da postigneš, onda bolje da se reču. To je ta blagodet. Postoji već i kao predmet na veterinarskom fakultetu blagodet u uzgoju životinja. Da ona dok je živa, dok živi svoj život, živi, sad je to možda nakaradno reći na humani način, ali da živi na dostojan njoj način. Znači da ove, na primjer, koze i ovce idu na pašu u prirodi, da sa njima idu psi koji ih zaštite, pastir koji ih voli, koji ih ne maltretira, da redovno dobijaju, znači one su te koje diktiraju tempo na farmi. Prvo se namire životinje, pa se onda namire psi, to je ona veza između vlasnika i ostalog dela životinske farme, i onda na kraju ljudi. Tako reći da si ceo svoj život uz životinje. Ti si se opredjelio to još od malih. Da, jes. Ja sam se još kao dete igrao sa plastičnim životinjicama i pravio farme i domaćinstvo, i evo sad to napravio. Nikad nisi poželeo da živiš u gradu, osim što si završio fakultet tamo. Si radio neko vreme tamo? Nisam radio, nisam poželeo, ovo mi je bila mašta. Ali nije mi bilo jasno šta to želim, dok jednom moj teča Crnogorac to nije rekao. Ja ga pitam, zašto ti tečo živiš u Danskoj, a praviš kuću u Podgorici? On meni kaže, kaže, telo u Danskoj, u stvari rekao je malo drugačije, ajde da se ne izrazim, ali kaže, glava mi je dole. I ja sam onda shvatio da je meni bilo telo u Beogradu, a glava ovde. Pa onda što da ne pokušam, jer ljudi mnogi maštaju, a malo njih se ohrabri da sprovede. Neka i pogreši, ali neka nešto radi. Šta misliš, zašto se plaši toliko? Pa strah od neizvesnosti. Strah od nemanje vere u sebe. Jer šta ako pogrešim, pa onda neću moći. Pa ako pogrešiš, ideš dalje. Život je dinamičan, različit. I ja živim onako kako ja određujem. Mogu ja da ne živim ovde i ovako. Ali mislim da je ovo punim srcem. Na njega ovde pada najveći deo posla. On je tu da čuva stado, da brine o hrani preko zime, da pruži veterinarsku negu. Ovce i koze su najbrojnije, ali odmah posle njih su i ovčarski psi, šarplaninci, bele boje i karakačanski ovčari. Kada izađu svi zajedno sa stadom, među njima je takva podela posla da se tačno zna ko je, gde je i šta radi. Ja njih ne silim, polaze ko hoće. Aha. Dosta insistiraš da na šarplanincima pre svega.
Pa i ja volim da malo tu ima i tradicije naše, jel tako? Što znači da su i naše tradicionalne rase. Doduše malo ređi varijete da budu ovako beli šarplaninci, uobičajeno da budu ove boje, ali eto. Ali zašto beli? Ja sam gledao da uskladim naziv i boju pasa sa nazivom i bojem rase ovaca koju gajim. Ja gajim belometohijsku pramenku koja se zove dole Bardoka, što znači bela ovca. I onda su, ja mislim, u skladu sa njima i beli šarplaninci koje tradicionalno nazivaju merđan za tursku reč koja znači biser ili bardoši koja znači isto beli pas. I murđan. I murđan, tamno-sivi pas, ili karabaš, što znači crna glava. Tako da postoje ti tradicionalni nazivi za boje pasa. Dobri pastirski psi stalno imaju kontrolu na terenom. Naprimjer, sada nam vetar duva sa zapada. I sve što je sa zapada od pretnje u vidu predatora, šakara, vuka, donosi miris. I tu i nije neki problem. Problem je sa kontra strane, tako da u principu bi kad krenemo određeni psi zaostajali iza stada i bili čuvari. Vrlo često ljudi kažu kakvi su ovi lenjo se vuku iza stada, ne, ti su glavni. Ti su oni koji čuvaju stado od krađe, jer bi sad u paši predator ukrao po neko grlo od pozadi. Nema tu brutalnog napada kao na filmovima. Ovo su evropski vukovi koji su izuzetno mudri, u stvari. Skoro socijalizovani. Da, oni izučavaju kako se kreće stado, kako se ponaša, koga štiti, da li imaju zaštitu i pokušavaju da nas oporezuje priroda. Ona je stalno u stadu, spava u stadu, živi u stadu. Kad sam je doneo sa mjesec i po, stavio se kod jaganjaca i nikad nije izašla. I ona ide za stadom, ne. Bitno je u stvari naći prave pse sa jako dobrom naslednom osnovom koji se vekovima odabiru, gaje i čuvaju u stadu. Nisu to nikakvi zverovi, nikakvi fajteri, nikakvi spektakularni. Ali i ovaj merđan Janko. Ovaj? Da, odličan je. Iako ima samo 16 meseci, ali ima svoju u sebi taj poriv. Generalno karakačanci tu pokazuju malo bolje strane od šarplaninaca. Često sa šarplanincima imaju problem da vole da lutaju ili... Pa to je ono što govorimo, čovjek mora da razume njihov svet, a ne da misli da ih gleda kroz svoj svet, jel? To je ono što si rekao, treba razumjeti kako oni između sebe govore. Znači, pas koji vodi stado, nema problema gore, kraj ovca, znaju one svoj put. Pas koji vodi stado, kao što je border collie, pulin, australijski ovčar, on je član mog orkestra, dok je pastirski pas vezan za stado. On kroz stadu u stvari štiti svoju pokretnu teritoriju. I na taj način ceo taj čopor, ali taj čopor mora da funkcioniše besprekorno, da ima lidera, alfa poziciju, pa sva mesta na dole. I onda oni to tako i dobro rade. To je u stvari prirodni instinkt. Vuči instinkt, ali se on donekle dopušta, a onda negde stopira. Tri stvari su za pastirskog psa. Mozak, muda i srce. Tri mora da ima. Ne može besomučno da bude budala. Mora sve da ima u balansu. Ja razumem da psi razumeju komandu i kad kažeš, urade nešto. Ali kod tebe, ti si sve ovo digao na još jedan viši nivo akademski, a to je da i koze znaju komande.
i znaju da poštuju i rade po tvojim komandama. Pa ja ne znam da li je to upornost ili njihova inteligencija. Koze su jako inteligentne životinje. Ove ovce se šlepaju uz njih. Tako da svoje vokalne mogućnosti koristim i za to da malo da, viknem. Ali generalno mnogi ovčari su glasni prilično, jer one reaguju na glas, komuniciraju. Životinje komuniciraju sa pastirom i kad se ostvari ta zdušnost stada, kako kažu ovdje, zdušeno stado, i pastir koji je dugo sa njima, već se znam ja šta one pokušavaju da naprave štetu i one znaju da ne smeju tu i kad ja viknem, one se vrate. Ajmo, eksperiment, čekaj, nemoj šta još, evo ovako, one su tamo, prvo da ih snimimo. A tamo ispod jedna trava, gdje ne bi smjela da ide. Dobro, i sad ti ovako vidi, one su udaljene od nas 50 koraka, 50 metara, i sad ćeš ti da im odavlja da ih... A možda neće? Kako neće? Ovo će sigurno već si to probao. Sek! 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 Ajde sad! Ajde! Oj, ovčarče... Aleksandar ima jako dobar glas, tenor, i jako dobro peva. A ovdje na pašnjacima i livadama održava formu. Ovo je jedno od retkih stada na Staroj planini, nažalost. U ovom kraju je ovca ili pridev ovči značilo merilo kvaliteta. Mleko, proizvod, vuna, meso, sve, ako je ovče, to je kvalitet. Nažalost, ostalo je samo to, taj izraz. I rapidno se smanjuje broj ovaca, jer se smanjuje broj ljudi koji žive, koji rade. A ovca zahteva ljudsku radnu snagu, veliki broj ljudi. Tako da, nažalost, menja se i plašim se da će ostati samo u govoru i u priči to kao neko merilo. 20 godina je on na selu, na pašnjacima, divljini i drugačija je njegova predstava o prirodi koja nas okružuje. S aspekta prirode, Mi njoj pravimo rane i ožiljke, ozlede. Ona se vraća u svoje prvobitno stanje, u ono koje je bilo milenijumima pre nas. Ali bi mogli da nađemo neki balans, neku dinamičku ravnotežu, da živimo u skladu sa prirodom, kako su živjeli naši preci, zato što nisu imali tako moćna sredstva za uticaj na prirodu. I bili su podložni njenim uticajima. Ovaj čovjek je stručan, iskusan, a u zemlji trenutno muku mučimo sa stočarstvom. Došli smo dotle da nemamo mlijeka, pored tolikih prostranstava i zelene trave. Pa dobro, možda on zna kako bi sredili stočarstvo u zemlji.
mora da se dobro skenira teren, da se vidi šta su prave, zaista realne potrebe svakog farmera ponaosob. Da se u tom pravcu potpomogne farmer. Ako ovom domaćinstvu fale mali pogon za mleko, u tom pravcu da se potpomogne. Ako je nešto od mehanizacije, u sledećem osetila je nešto u vazduhu i odmah reaguje. Tako da je to neka ideja. Pored toga, mi imamo različite delove naše države. Jedni su veoma razvijeno poljoprivredno područje, drugi nisu. Sama ona mera ruralna područja, urbana, znači, to je nedovoljno. Za svaki konkretni deo zemlje mora da se napravi sistem podsticaja i na taj način bi zaista potpomogli. Ja sam svedok da zadnjih godina se zatvaraju farme. Nažalost, nema ljudi, a ovdje ima jedna narodna poslovica, kaže i lordija ili će sija, znači ili novaca ili ljudi. A mi smo došli u situaciju da nemamo i novaca i ljudi. I onda šta drugo nego zatvarati i odlaziti, nažalost, u grad. Moj lični stav, povećati budžet poljoprivredni više struku. Za mene je poljoprivrednik čovek koji je zamajac i mehanizam pokretanja čak i industrije posledično u našoj zemlji. Jer je to populacija ljudi koja živi za taj posao koji se bavi. Najiskrenije. Nema neiskrenog oranja, kopanja, gajanja životinja. Ovo moraš da voliš. I onda ta sredstva koja dolaze u tu ruke sigurno su usmerena u pokretanje proizvodnje, osavremenjivanje, poboljšavanje uslova. Svaki poljoprivrednik kad priča o sredstvima, on kaže, sad ću ovu stoku, ovde hranu, dobro mi dolazi za gorivo, za sejanje, za površine. Mi moramo da oživimo to, da pokrenemo na taj način. Znači, konkretno, ciljano i za svaki region specifično. Stanje koje sam zatekao sada na Staroj planini navodi da se ništa u skorije vreme neće okrenuti na bolje. Aleksandar to vidi još preciznije. Apsolutno sam siguran da ovako lep kraj neće ostati prazan. Samo da li ćemo mi da budemo na njemu, to nisam siguran. Neko će doći, neko ko je pametniji i koji zna više da ceni ono što nam je dala priroda. Mislim da nedovoljno cenimo ono što imamo. Ja volim da kažem, bilo bi dobro da ljudi odu do zapadne Evrope, ali da posle toga naglo odu i do daleko u Aziju, onda da vide da upravo tu gde smo, to je jedno divno, Bogom dano, prelepo mesto i trebali bi da opstanemo po svaku cenu. One će ipak da pokušaju još jedno 100 puta, ali nema veze. Ne. Idemo. Ja sam laga na nogama i vlačam još. Dobro. Pa ne znam, ali treba da laje kao pulin. To je to. Treba sad i nagradu da dam na kraju. Položio si ispit, možeš da se zaposliš. Može svoje stado da nabaviš, to je sledeći korak. Sednala baba na večer, jedna jerebica. Pak baba ne jala, pak baba ne pila. Baba bila zlojašna, pak se ne najala, pak se ne napila. Kora večer večera, dva miletna galaba, jedna jerebica, pak baba ne jala, pak baba ne pila, baba bila zlojašna, pak se ne najala, pak se ne napila. Kod porodice Vasov ja ostajem više dana, da ispratim kako žive i da učestvujem u svakodnevnici. A tu sam upoznao i ova dva mlada čoveka, Ranđela i Bogdana. Ranđel je već osvedočeni majstor u šišanju ovaca.
Bogdan je došao iz grada, hoće da volontira na imanju Vasom. Slobodno, ćemo da izjedemo celo. A na samom kraju posjetio sam i Sergeja Ivanova, šampiona upornosti i borca za opstanak staroplaninskih sela. Uz Aleksandra Manića, Nemanju Popovića, Aleksandra Vasova i Sergej čini taj mali krug nesalomivih sa Stare planine. Sedma večer ispila, sedam bačvi sovino, šest kamili grbavi, petni kravi kaleni, četiri ovna kaleša, tri kokoški prženi, dva mileta galaba, jedna jerebica, jedna jerebica. Pak baba ne jala, pak baba ne pila, baba bila zlojašna, pak se ne najala, jedvam se natreskala. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.